Predstavimo vam porodičnu vinariju Bodega Selena, koja nam je na tržište Srbije došla krajem prošle godine. Jumila, regija iz koje dolaze, pozicija vinograda i poreklo su ključni faktor kvaliteta njihovih vina, posebno misleći na vinograde Monastrella. Također su i zasadi belih sorti izuzetni, gde uzgajaju Malvaziju, Makabeo, Ajren i druge. Za kratko vreme privukli su veliku pažnju publike u Srbiji, te u ovim kvalitetnim vinima možete uživati u velikom broju beogradskih restorana ili nabaviti bocu vina u nekoj od vinoteka grada. I vinarija Elena sa tradicijom dugom od nekih 80-ak godina, već treća generacija radi na razvoju njihovih vina. Ukupna površina njihovih vinograda iznosi trenutno 102 hektara, iz kojih oni iznedre i prodaju nekih 200-250 hiljada boca vina, kvalitetnog vina, koja izvoze u više od 20 zemalja sveta, a naravno i ovde kod nas u Srbiji. Vino koje već možemo sada reći potpuni hit i ovde kod nas i po restoranima gde se prodaje, je jedno lagano belo vino koje je kupaža tri sorte, a to su njihova lokalna autohtona sorta Ajren, veoma poznata sorta Makabeo i naravno tu je Malvazija. Vino dolazi iz inoksa, a ono što je jako zanimljivo kod ovog vina je što stilski veoma podsjeća na vina Novog sveta i to je nešto što se ljudima sada jako dopada. Na mirisu je vrlo sveže, aromatično, dosta tropskih tonova sa citrusnim notama, lepršavo lagano sa nekim 12,5% alkohola koji su jako lepo integrisani. Negde procenjeno kao onako baš jedno letnje, lagano i fino belo vino, nezahtevno, što znači da preporučujemo ga i u ulozi aperitiva, a takođe je jako lagan za uprivanje sa hranom uz razne vrste salata, pasti, tapasa. Baš je onako vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo. Tako da, to je jedno vino koje bih preporučila za ove tople letnje dane. Nalazi se kod nas u prodaju vinoteci Barikada, vrlo često i po promotivnim cenama, tako da izvolite i živjeli.